بسم الله الرحمن الرحيم. Da završimo jedan zbor na Davud a.s. Pejgamber Davud a.s. napravi dua na Allah Đelešanu. O Allah, da mi podariš 4 raboti. O Allah, te molim da mi podariš 4 raboti. O Allah, da mi dadiš srce koje će biti blagodarno. Što je blagodarno srce? Što je kao alhamdulillah, bimberi četvrse, na? Blagodaran. Pejgamber s.a.v. veli, men lem jerda bi kalil, la jerda bil kathir. Onaj koji nije zadovoljan su malku, nema da bude zadovoljni su mnogo. Znači na 100 evra, alhamdulillah, i na 10, alhamdulillah. I ko će imaš i milion, alhamdulillah. Ono što ima milion, vika malo mi je. To je da ima 2 miliona, isto kako ono što pije morska voda. Koliko što pijete, toliko piješ jedan. To je solena. Tako i parite. Koliko ti imaš, toliko ti se blagi. Znači nema kraj. I reći, alhamdulillah. Pred 2 dana, vallahi, gledam na sitlu televizija. Vallahi jedna Turčinka već ajten. Vallahi, živeše nemo 13-14 kvadratnih soba. Nepodvižna. Dakle, lažicava, lajica vi kad je, lažica, za da donese od ustava, stakfirullah, se plašamo od Allah, da ne bude kako imitiranje stakfirullah, samo sakam kako primjer za pouka, ili libre, za pouka, za ibret. Wallahi, ova lažica ovako je 15 grama. Da donese v usta za ne 1 ton. 1 ton. Vaka. Znači, stakfirullah, raka deformirana, faca deformirana. I pak si žive. I kako ima ljudi su dobra volja, su dobro od srce, koji saka nek mi pomogne. Ti ne, lajci, tonovi digaš, krevaš. I ne vikaš, alhamdulillah. Kako čovjek si ti? Ili kakvi sme nije, ljudi? Treba reći, alhamdulillah. Znači, Allah te molim da mi daš blagodarno srce. Znači, alhamdulillah. Zadovoljno budi, stalno na Allah Đelešanuhu. I da kale l'abdu, alhamdulillah, kathiran. Kale Allah ili nejke, uktubu li abdi, rahmeten kathiran. Ko čovjek će reći, alhamdulillah, falan Allah mnogu. Allah im veli na meleki, pišete mu na ovaj čovjek mnogu milost, mnogu rahmet, mnogu makviret, mnogu oprost. Alhamdulillah, hamdan kasiran tayyib mubarak. Jazik koji će mu spomnu Allah. Jazik. Znači prvo rekao me srce, vtoro jazik. Ali vallahi, ovo uzmeš da piješ, da rečeš bismillah, ibadat je. Trneš od vrata, veliš bismillah, oblečeš, ibadat je. Doma vlebiš u vrata su bismillah, ibadat je. Ibadat, nešto ibadat, dobro djelo. Allah je zadovoljan od tebe. I ako legneš da spiješ, rečeš bismillahirrahmanirrahim, znaš neke sure, proučiš, i spijenje to je namaz, spijenje to je ibadat. Znači sve što se pravi u imenu Allah, su bismillah, su alhamdulillah, su spomenuo na Allah, sve se računa ibadat. Treto, telo koje će biti saburđija. Sabur. Telo bude biti saburđija. Telo bez sabur je kako glava bez telo. Telo bez glava. Da li može telo bez glava? Ne može. Tako ne može da vidiš musliman bez sabora. Mora sabor. I četvrto veli, o Allah te molim da mi podari žena koja će mi pomaga i za dunjalučki raboti i za ahiretski raboti. I sočuvaj me od žena koja će me ostare predat do starost. Znači sočuvaj me od žena koja će me ostare predat do starost. Što žena može čovjeka da ga ostare, vište ne napomenu 60 godina, ugledaš od 30 godina, poberala kosa. Znači ima takvi ženi. Znači, ako ta bara pojiče od tebe, a ti ne možeš, ti bara komšijata kupil plazma televizor, mora plazma. Komšijata kupil BMW, ti imaš fičo ili nešto ta bara, a ti ne možeš, će te pukne. Znači, moraš da praviš sabor. Da te pravi na Allah, veli Allah Đelešanu ukrvali, za Zekirija a.s. wa aslahna lahu zawja. Jedna od blagodeti što mu dade Allah na Zekirija vika i mu je popravio me negovata žena.